Pratite informativnu emisiju danas. Nakon organizovanih susreta veterana u Kraljevu, Kuda Brašović nastavlja sa organizovanjem velikih koncerta. Ovoga puta očekuju nas dva velika koncerta u dva dana. O čemu se zapravo radi, danas nam govori Dragana Gajić ispred Kuda Brašović. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Tako je, nakon izuzetno uspešnih susreta veterana, naših najstarijih, najiskusnijih članova, sada iz naše kuće će se gradu prikazati ono što nam je najsvetlije i najmilije, to su naša deca. U petak će deca imati prvi koncert sa početkom 18 časova u Domu vojske. Predstavit će se naša četiri ansambla koje su vredno radila sa svojim rukovodiocima i jedva čekala nakon godišnjeg koncerta da se ponovo pojave na sceni. Biće negde oko 180 nasmejanih lica na sceni toga dana. Onda u subotu jedan ansambl vodimo na dečiju međunarodnu evropsku smotru folklora u Vrnjačkoj banji. To je izuzetno velika stvar, jedno novo veliko iskustvo za našu decu. A onda u nedelju, takođe u 18 časova, Dom vojske. Pored naših ansambala, naše dece, imamo i goste, naše dugogodišnje stare prijatelje Dukat i Čačak, Stevan Knićanin iz Knića, Branislav Nušić, Vladičin Han i po prvi put naši novi prijatelji, novi gosti na kraljevačkoj sceni, ovoga puta PKB Beograd i Dijagon iz Surčina. U svu tu čaroliju koju budete gledali na sceni, naravno mora da proprati, kako smo ih jednom najavili, naš najlepši, najmlađi, ali najtalentovaniji orkestar. Biće to jedan vatromet igre, pesme, predivne nošnje, radosti i mladosti. Ono što je takođe interesantno jeste da su vrata Braševića otvorena konstantno za one najmlađe čuvare narodne tradicije. Kao što smo iznova i iznova govorili, ovaj kud postoji gotovo čitav vek i za sobom ima velika gostovanja, velike koncerte koje organizujete u našem gradu. Velike koncerte, to je, kao što rekao ste, evo za neku godinu slavimo vek postojanja Kuda Braševića. Naravno, uvek su otvorena vrata, što za naše najmlađe, tako za sve građane Kraljeva, za sve uzraste, dobrodošli ste kad god, Ono svakoga što dana. treba naravno napomenuti za ova dva koncerta koji će biti sutra i u nedelju jeste da su karte već u prodaji. Kako možemo doći do njih? Svakoga dana od 17 časova u prostorijama Kuda Braševića, a i tog dana, ako bude bilo karata, u Domu vojske. Zato ćemo reći da što pre odu do vas i nabave Tako, kartu. tako je, probajte još danas. Dobrodošli ste još jednom na naše koncerte. Meni ostaje samo da vam se zahvalim i da nastavite naravno sa uspesima u Kuda Brašević. Obavezno, hvala vam, prijetno vam. Hvala.